Zarad nekih dugoročnih ciljeva i stabilnosti porodice, trenutak kad sam upoznao nju je zapravo bio trenutak kad sam shvatio da je za uspešnog muškarca stoji uspešna žena. Podrška znači, prvo, ženski mozak je drugačiji od muškog. Znači da je ženi od još prapećinske rodovske zajednice dato da čuva hranu koju donese mužjak. I ona to raspoređuje u pećini. Danas je isto tako. Dakle, žena voli sigurnost i udobnost. Retke su žene koje će muževima da daju vetar u leđa i da mu kažu ti to možeš. Zarad nekih dugoročnih ciljeva i stabilnosti porodice, da će kratkoročno zapravo da istrpe nešto, da dugoročno veruju da taj muškarac može doneti stabilnost porodici, te žene su neophodne zato što će podržati muškarca kada padne i reći će mu ok, ustani, ti to možeš, muškarcima to treba. Dakle, neuspešan muškarac je zapravo neuspešna žena za njega. Tako da budite oprezni kad se ženite.